Добър ден и добро дошли с ово 40-ти поредо туторијал кој вам је донио Renesas Encourage. У овом туторијалу ћемо говорити о предностима динамичких веб страница. Наравно, спомену ћемо и мане. Значи, што су динамичке веб странице? Динамичке веб странице су веб странице које вам омогућавају поједностављено уређивање садржаја. Значи, da vi imate recimo 10 stranica novosti i svaka se zove novosti1.php, novosti2.php, novosti3.php, novosti4.php i tako imate sve do 10. Znači, ako bi vi imali dinamičke web stranice, vi biste u datotekama imali samo sadržaj. Dok u recimo novostima1.php vi svaki puta kada recimo objavite, ne znam, 10 vijest, znači svaki put, recimo, na svakoj web stranici imate 10 vijesti. I kada dobijete 11, napravite novu. Znači, novost 1 ima u sebi 10, a novosti 2 ima u sebi od 11. do 20. Znači, ide svaka po 10. I sada gledajte ovako. Ako biste vi željeli tako raditi, znači vi biste svaki puta morali kopirati cijeli kod, znači cijeli kod bi uzeli, cijeli kod bi kopirali i onda bi tako radili svaki puta, znači uzeli bi cijeli HTML kod, zalijepili ga i onda biste tek mijenjali sadržaj. Ako biste koristili dinamičke web stranice, onda bi vam proces bio puno lakši, znači onda biste samo stvorili novi fajl i u njemu stavili sadržaj koji želite. Znači to je prednost. U dinamičkim web stranicama se ne morate zamarati o izgledu i tako dalje. Znači, u dinamičkim web stranicama se podrazumijeva da će sve stranice imati isti izgled. Jedino što se razlikuje jeste njihov sadržaj. No, one imaju jednu manu. Znači, kao što sam i rekao u prošlom tutorialu, njihov link izgleda ovako. Znači, recimo da se vaša stranica zove www.testna.com i onda imate recimo, ne znam, novosti.php i sada tu imate varijablu. Znači, varijabla u PHP-u se koristi za kreiranje dinamičkih web stranica. No, ovo ću kasnije puno detaljnije objasniti. Sada vam samo govorim kako će vam izgledati link. Znači, URL. Novosti.php i recimo ime će biti jednako vijest 10. Znači ovako, vama će vaš URL, opala, HTTP, vama će vaš URL, znači ono što upisujete u adresnu traku, vama će to izgledati ovako. I mislim da odmah možete naslutiti problem. Znači kada vi tu web stranicu stavite na internet, Google i ostali search engine-i vam baš neće voljeti stranicu. Zašto? Zato što je ovaj URL složen. No, Google, znači to se zove SEO optimizacija. Znači da bi vaš URL bio što više optimizirani, morate malo paziti na te stvari. Znači, ako imate recimo sve druge linkove, normalno, znači da je recimo sve bez ovoga, a da je, recimo jedino imate na novostima ovako, znači ove tu upitnike, u URL-u, onda znači već ok, ali kažem, ako vam se web stranica većinom sastoji od ovih dinamičkih URL-ova, a postoji nekakva druga web stranica koja ima urednije, znači koja ima uredni URL, onda će ona biti rangirana iznad vas na Google i ostalim search engine-ima. To je zbog toga, znači uvijek morate gledati kompleksnost vašeg URL-a. Eto kažem, znači to je mana dinamičkih URL-ova. Nisu baš popularni kod Google-a i tako dalje. Znači, kada vi stavite svoju web stranicu, Google ima botove, znači to su vam, ajmo reći, kao nekakvi roboti, i oni pregledavaju vašu web stranicu. I oni kažu, aha, recimo, imate detaljne opise, to vam je dobro. Imate detaljne paragrafe, znači u paragrafima imate puno ključnih riječi, to vam je dobro. Ali, ako oni vide ovakav URL, oni kažu, to mi se baš i ne sviđa, i recimo, umjesto da budete prvi indeksirani na Google, vi ćete biti
drugi. No, ovo nije tutorial o SEO, znači o Search Engine Optimization, nego je ovo tutorial o PHP-u. Tako da ćemo se odmah u sljedećem tutorialu baciti na kreaciju ovih dinamičkih web stranica, koje, kao što sam i rekao, će nam puno olakšati organiziranje i samo kreiranje novih sadržaja na našoj web stranici. Hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renaissance Creation i doviđenja.